Evo nas ponovo u Pirotu, gospodine Veljkoviću. Koliko znam, prošle godine ste jako dobro ocenili izložbu, uprkos onim jako nepovoljnim vremenskim uslovima. Sada smo u jednom divnom ambijentu Momčilovog grada. Evo da čujemo sada vaše utiske. Slušajte, ove godine ima dosta manifestacije u Srbiji. Danas se održava izložba u Rači, gore u Vojvodini. A što se tiče ove strane juga, vi ste sami. Izložba je zadovoljavajuća, 170 pasa u ovim teškim vremenima, 60 pasmina, teren, ne mogu da kažem da je najlepši, ali među lepšima u Srbiji, publika odlična, izlagači odlični, pozdravio bi predsjednika društva Ivana Đorđevića i njegov upravni odbor koji se trude, rade marljivo i želim im sve najlepše i za sledeću godinu. Kao delegat nemam nikakve primedbe, podržavam ih u radu i sve najlepše. Kako uopšte ocenjujete rad kinoloških društava u Srbiji? S obzirom da kažem, sve više kućnih ljubimaca i to je ono što je zapravo dobro. To je odlično. Odlično, ima veliki broj pristalica i to je dobro za svaki grad i za omladinu i reklama grada i deca da vole sport, pse, a ne drogu. Tako da je to veoma pozitivno.